dobrodošli na prvo književno veče udruženja Pero u saradnji sa Kulturnim centrom Kruševac. Ja sam Nevena Stanojević, glavni urednik časopisa Reč. Pored mene je Stefan Đorđević, odgovorni urednik istog časopisa. Večeras imamo troje učesnika koji će se predstaviti svojim književnim radovima, a zatim će uslediti pesničko nadmetanje. Pored njih, tu su i učenici osnovne škole Vladislav Savić-Jan iz Barunovca, koji će čitati svoje književne radove i predstaviti se na gitari. Hvala vam svima na dolasku, hvala što ste izdvojili vremena za kulturu. Hvala takođe i Kulturnom centru Kruševac, direktorki Violeti Kaplarević na saradnji. I hvala svima vama još jednom na večerašnjem dolasku. Uživajte u programu, nadam se da će vam se dopasti. Dobrodošli, tema za učenike Sloboda i najavljaju treći broj časopisa Reč Kruševac. Pozivam grupu Filipovića da nam se predstavi. Doletela ptica bela, pa na balkon jedan sela. Kroz prozor je ugledala u kavezu svoga druga. Pomislila toga trena, blago njemu, savo zlato. Poželila da svoj život sa njim menja. Umorna je, reče tada, od lutanja i od rada. Šta bi dala da sad ona u kavezu zlatom spava? Kad to čula druga ptica, radosno je uzviknula. Menjaću se s tobom sada, dosta mi je mojih jada. Bela ptica junom svojim otvori vratanca mala. Druga ptica odleprša kao da je to čekala. Sada ptica u kavezu shvati šta je učinila. Krenu levo, krenu desno, ali izlaz nije našla. Plakala je dugo, dugo, lila suze kao kiše, jer na svetu od svog zlata sloboda nam vredi više. Hvala Luka, sada će se naši takmičari predstaviti svojim književnim radovima, to su uglavnom pesme, pa pozivam Kristinu Janković da se predstavi. Izvoli Kristina. Prva pesma je Fontana, posvećena je našoj gradskoj fontani i njere priličanstva za gostiona je meni priličanstva. Fontana. Veličanstveno kao vodopad, gromoglasno žuboriš i hvališ. Kaplicama rashlađuješ celinu, pružajući građanima hlade. Ponekad, kao da pritajeno i nemušto tvoju žubor, o davno izgubljenom miru nam govori, pokucaš duboko u svakom od nas, dok tako mirno u valovima veselo žuboriš. Ti kao da iznova uzdižeš, izdova se uvek rađaš, iznova padaš. I cijeloga dana nam tako žuboriš i žuboriš, dok te mi isključe, kao pepeljivu u ponoć, da si ti malo odmoriš. Hvala. Hvala, Kristina. Pozivam Nemanju Petronijevića. Hvala, Nemanju. Dobro večer svima, ja sam Nemanja, poklopio sam se dramatom, a inače sam pisac. Pročitaću jednu pesmu, jako sveže napisanu, na temu Sloboda. Još uvek nema ime, ali mislim da joj ime nije na potrebi. S Bogom Sloboda, ne trebaš mi više, prošlo je vreme kada sam te sanio. Tvoje ime, sa mog čela se briše, tvoje visine, dosta sam ja ganio. Doviđenja, Sloboda, šta da se radi, naći ćeš novo, da te čuva i ljubi, da si mu preča, žeđe i gladi, da umjesto mene o glavu gubi, dok košulje kida i busa se u gruži.
sad idem slobodno, jer čekaju lanci, sa njima i mir. Dobit ću jedan drugačiji san, u kući, u autu, računu u banci, umjesto ideala, ispijat ću šampanjac, namjesto ponosa, vickat ću buđar sir. Hvala. Hvala Nemanja, zamolit ću Igora Tašića da nam se pridruži. Ćao svima, ja sam inače Zrečina kod Kosovske Mitrovice i nekih 3 nedelje sam kod vas u gradu i izgleda ću da postavim rešenja. Divan je grad, divni su ljudi, tako da velika mi je čast da sam ovdje učeo. Inače sam 8 godina košarkaš bio, tako da mislim, ja sam nešto vidio da, nije bitno šta ste, ako imate u sebi želju, ne mora da imate znanje, da napišete nešto, uradite to i kad ta će da ispadne dobro. Moje pesme, ja inače više pišem prozu, ali ove pesme su ljubavne. Ono što, na što bih volao da obratite pažnju je da svaka pesma ima, jako se čini možda mračno, da uvijek ima neki izlaz na kraju. Prva pesma se zove Vir i kaže ovako. Nemoćne mi ruke od tmine se brane, ko da dobro znaju šta ih iza čeka. Ali srce nikad ne bira da stane, kad u ponor vuče divlja misli reka. Bežala je od vira, nikad bliže bila. Topila u vinu istine i laži, dok su čaše žedno moju dušu pile, srećan čovjek nikad spoznaju ne traži. Ali šta je sreća i šta je ta tuga? Da li se smrtno mrze i proklinju jako, ili silno vole ko dva dobra druga? Ovo za života ne prokljuvi svako. Davio se tako 3 života dugo, u toj reci vina, gorčine i plača, moja duša nije ni želela drugo, izronila čista za ožiljak jača. Samo vreme ide samo svojim smerom, svo bezbrižno, lako, ne gleda za sobom, što ga manje imaš, to si bliže s verom, shvatiš, život počne i gasi se borbom. Pozivam Emiliju Marković da nam se predstavi na gitari. Hvala Emiliju. Thank you.
Emilija, pozivam Igora Dašića da nam pročita još jednu svoju pesmu. Moja sledeća pesma je takođe ljubavna, kao što sam rekao, i zove se Sepsa. Šta se crni u venama mojim, u sve noći rane i sva jutra kasne? Čini da se svojih misli bojim, jer sa svakom ti se stvoriš jasne. Pred tom slikom samo oči sklopim, nadajući se da će druga doći, ali nesvesno ošamućen vraćam svaki minut onih dana i noći. Tu sam borbu izgubio davno, ali su rane i dalje zelene, dok tim putem tražio sam smisla, zalutao, ja izgubih sebe. Ali se nađoh u proleće rano, kad se slomljen ja odbih od kraja, dno me nije povuklo ka sebi, u toj tmini spoznah svoga sjaja. Život puca gde najviše boli, jer je svaka rana nova škola. Srce žudi da zauvek voli, a u njemu tri života bola. Hvala Igore, Nemanja, izvoli. Priča koju sam podobio da vam ispričam večeras, zovem jednostavno priča o šahu. Bila su dva poznanika i oni su se ponajviše družili tako što su sedeli i igrali šah. E sad, razlik između njih dvojice je bila to što je jedan profesionalno igrao šah, znao sve knjige na pamet, sve šeme na pamet, igrao je sa smislom, sa idejom kako da pobedi, znao je više poteza na pridurak. Drugi znao je samo da miče figure. Pravilno, ali samo toliko. I desilo se jednom da su se zaigrali, i da ovaj poznanik koji je znao samo da miče figure, micao baš kako treba. Svaki njegov potez bio je ujedno i napad i odbrana na potez njegovog protivnika. Njegov protivnik, koji je znao mnogo više o šahu, otkrije poraz u njegovoj igri i plašio se da ga ne dobije. To se nije nikad desilo. Zamrznuo se u trenutku misleći šta će sad da se desi, čekaju taj poslednji potez. A ovaj, koji je samo micao figure i težio ka pobedi, došao do trenutka kada ne zna šta će više da igra. Da ta pobeda mu beže iz ruku. I tako su sedeli, ukočeni, zamišljeno gledali tablu, zaboravivši koji je sledeći na potezu. Hvala. Hvala Nemanja, Kristina, izvoli. Samo da se predstavim sad, pošto sam zaboravila prošlo. Kristina Janković, završila Filološki fakultet, srpsko književnost i jezik, radim u gimnaziji, u Zamani trenutno, pišem u fakultetskih dana, što ljubavno što filozofsku poeziju, kako bi ih nazvao sve vrste. Ova druga pesma se zove Nesanica. Jedna od tih malo pesimističnih mojih pesama. Imamo svi mi takva raspoloženja. Pa sam dozvolila sebi da ovako nešto ljudi izmeda. Nesanica. U velu moje tuge prolaze besane noći i mnogo su duge. Hladnoća srce raspara, duša je isprazna dok boli me ova rupa prazna. Puner u meni za nečim vapi dok prolaze ovi noćni sati. Ja ne znam da igram igru života, vuk bi me u basni jaska i vuk pojao od zatrenoka. A srce nečeg je gladno. Ja samo strepim živote beskrajno. Mnogo boli duša ova. Dok se pravim da je nema, nekako sam satkana od snova. A onda ipak jaka je tama, jer i zemlja je vlažna i hladna. Predugo traju ovi sati, ko će mojim samoću da
da skratim. Da razume dušu punu bola, koja sebe ne razume, jer se odavno tugom otrovala. U šta da verujem više? Sunce na polju greje, a meni padaju kiše. I nikog ne krivim za osjećanja ova. Samo mi je teško da dišem od tereta i od bola. Zašto me stvorio Bože i ova moja malena pleća? Trebalo bi da su mnogo, mnogo, mnogo da su veći. Da povučem ovaj vagon od smeća, bacim ga u neku duboku jamu i budem srećna dok oko sebe gledam čamotinju, čamu. Hvala. Hvala Kristina, pozdrav Jovana Ričkina da nas je predstavio na gitaru. Izvoli Jovana. Dole ljudi prolaze, naše đubre odnose. Hvala. Hvala, Nemanja. Kristina, izvoli. Moja treća pesma se zove Kontrastne pesme. Govori o mojim kontrastnim osjećanjima. Naime, nisu bilo ovakve osjećanje, jer je pesma nastavila. Eto, zbog toga je kontrastna. Ja tvoje sam nebo, puno zvezda. Ljubim te u noći bez sna da niko ne zna. Čuješ mi govor, prepoznaješ mi glas i znaš da bez mene nema nas. Kao prazna pakla cigareta, ja tvoja sam mala epruveta.
duše puna prelepih boja, ja samo sam tvoja, samo sam tvoja, samo sam tvoja. Nevini dodiri, puni sna, lepti si moj, ja tvoja gosenica. Tvoja ljubav mi daje krila, ko nekad kad bebe sam bila, letim po zemlji od bola i sna, samo sam pala zvijezda i ja, hvala. Hvala Kristini, Igor se još jednom predstavlja svojom trećom pesmom. Moja sledeća pesma se zove Nikad više i ono što je zanimljivo, to je prva pesma koja je napisana u Kruševcu. Još jednom bih se topio tvojim hladnim rukama i mrzao se tvojom ljubavi. Još jednom bih prosao u vis sve praznine čaša za tamna jutra prošla. Još jednom bih vrištao tužnu pesmu sreće, pa kao ratnik himnu tuđu ujutru voleo sebe. Još jednom bih da te ne volim kao onih par minuta pre. Još jednom bih sigurno nikad više. Pa. Hvala Igore. Ja se nadam da ste upoznali naše takmičare. Sada sledi onaj nešto dinamični deo gde bismo vas zamolili za predlog teme na kojoj će naši takmičari napisati određeni književni rad. To može biti aforizam, nekoliko stihova, strofa ili pesma, dakle bilo šta za što budu imali inspiraciju. Pa da li neko od vas ima da predloži neku temu na koju bi oni mogli da pišu večeras? Molite, Jelena. Tema je kiša, da li se slažete? Aj, ne moraju da se slažete, tema je svakako kiša. Hvala. U drugom delu programa imamo učesnike, odnosno učenike osnovne škole Vladislav Savić-Jan. I ovom prilikom se zahvaljujem njihovim nastavnicama srpskog jezika, Sanji Milanović i Sonji Stojanović, na organizovanju dolaska. Takođe pozvaću Emiliju da nam se još jednom predstavim tako. Bože, podrška za Emiliju, naravno. Pesmu Tijane Radivojević čita nam Mitra Jarnićević. Izvolite.
smrt je kratka. Ljubav je radna, najlepša je kad je slobodna. Ljubav je lepa i kad je slepa. Najlepše je nekog voliti jako, jako da uvek bude tako. Hvala Marta, a Nemanja, izvoli. Dobro večer svima. Dobro večer svima. Sloboda. Recite mi, molim vas, sloboda, šta je to? I kada si oslobođen, koliko to treba? Slobodan sam da gledam od nju kako se smeje i kako plače od sreće. Slobodne su ptice koje lete nebom. Slobodne su životinje koje trče kopno. Slobodan je ceo svet, a najslobodniji sam ja. Hvala Nemanja. Sada nam Jane Petrović čita pesmu Đurđije Nedeljković. Sloboda. Sloboda je negde daleko našim čuvanim glavama. Mi tražim mesto kako su nas često pravilno usmeravali. Sloboda je u nama, ona se ne kupuje, ne dobija za poklon, već moraš sam da je zaradiš. Ona traži mesto u nas. Hvala Đurđija, pozivam Stefana Simovića da nam se pridruži. Sloboda iz naših umova organizuje igru za decu i noćnu moru pretvara u srećan beskrajan san. Svi su pevali pesmu slobode, dobro da pobedi, a zlo da ode i da se krećemo putem slobode. Na ovoj slici vidim nečije lice, ali tek kad ostanem sam, prepoznam sve male sitnice slobodne putnice. Hvala Stefane. Da proverimo da li su naši takmičari spremni. Ko želi prvi? Niko ne želi prvi. Igore, izvoli. Vola bih kasnije da mi date šansu, ja imam neku priču kratku, baš na temu kiša, ali nisam da koristi. Ovo je neka mala, nešto između aforizama i vesele neke ljubavne pesme. Kiša. Bolovni je oblak iznad našeg grada, sipa note tužne na ulice sive. Ljudi psuju vreme, znači kiša pada, a ja vidim samo kišobrane žive. Hvala tebi, draga, što nemam nervozu, od kad tebe sretoh ne gledam prognozu. Hvala, Igore. Ajde, neko da zove. Kristina, možeš ti to. Ovo je neki pokušaj ljubavne pesme, ali nije. Dok kiša pada, odzvanjem kapljica prozorska okna, čini mi se da čujem tvoj zvonak glas, tvoju meku boju tenora. Kapljice duboko udaraju u moja alpska okna, šetam po dubini svoje duše, tražim tajne tunele svog bića, tražim u kiši svoje okna. Zvonak i kiša tvoj glas, bežim iz prozora, jer dok ti padaš u prozoru, u stakla ne vidim više svoj odraz. Hvala Kristina i ja pozivam Nemanju da pročita ono što je napisao. Sveži iz pera. To je jedna atmosferska pesmica, dostojna te padavine, kiša. Suza suzu stiže, niz prozore, niz lica. U senci balkona gledam na niže, vidim pseta natopljena, padanje ptice. Sivoga grada uvezano u žice. Gledat ću i na gore, samo da se oblaci otvore. Hvala. Hvala Nemanja. Sada nadam se da ste pažljivo slušali. Zamolila bih vas da glasamo podizanjem ruke, na primjer koliko vas glasa za Igora, koji je prvi nastupio.
To je simbolično glasanje, eto čisto da malo motivišemo i vas da učestvujete. Hvala, ja mislim da otprilike znam. Koliko vas glasa za Kristinu? Jedanaest. I koliko vas glasa za Nemanju? Devet. Hvala. Hvala i takmičarima, hvala i vama. Dalje nastavljamo takmičenje, odnosno takmičenje nastavljaju Igor i Kristina. Tema je simbolično sloboda u najavi trećeg broja. Dakle, imate još malo vremena da pišete na temu sloboda. Dok takmičari pišu, ja pozivam Petru Jeričijević da pročita svoju pesmicu. Izvoli, Petru. Jako, mora da se zato i voli tako. Sloboda je kada ptica leti i bez straha na nečije rame sleti. Sloboda je kada se deca smeju i veselo u društvu igraju. Hvala Petra. Sada bih zamolila Isidoru Petrović da nam pročita sa svoju pesmu. Postoji sloboda pisanja, čitanja, maštanja, ljubavi, kretanja, govora. Ali šta je u stvari sloboda? Sloboda. Ona je kao ptica na grani koja cvrkuće, ljudima sam oči pokrije ili raspoloženje podine. Trebalo bi da zastanemo i razmislimo šta je u stvari sloboda. Hvala Isidora, pozivam Milicu Ramić. Milici, izvoli. Kao ptice u svome jatu, kao kad posle noći dođe dan, tako i svaki čovek na ovom svetu treba biti slobodan. Sloboda je reč što razvija tamu, sloboda je reč što razvija tugu. Sloboda je reč što ruši galamu, sloboda je brod što plovi u luku. Hvala Milice, na redu je Luka Đokić. Izvoli Luka. Slobode svakakve. Ako nešto želiš reći, a to ti je noćna mora, pusti reči neka lete, sloboda je to govora. Časopise kupuj razne, pusti reči da lete, čitaj, misli glavom svojom, pa sloboda to je štampe. U 21. veku nisu svuda ista prava, zato svoju te koristi, sloboda ti dozvoljava. Hvala Luka. Emilija, izvoli. Thank you.
kvizama dok naši takmičari završavaju. Naravno, iz prethodnog broja časopisa čitamo Stefanija. Živim Ren, smrtno sam zaljubljen. Sve velike ljubavi završavaju tragično, pravo. Obožavam Dostojevskog i u krevet idem s idiotom. Najbolji lek protiv migrene je razvod. Brak mi je bajka, tašta je veštica, žena vila, a ja dvorska budala. Kao za svaku vrstu oružja, moja tašta bi trebala da poseduje dozvolu za nošenje jezika. Kristina, izvoli. Sloboda. Dok reka teče slobodno, ja tebi se još nadam. Možda je bolje što nisi pre mene više, konačno sam slobodna i nemam kome da se pravdam. Idi slobodno, idi svojoj sreći i beži od mene da te ne vidim više. Ti možeš samo da sanjaš o sreći, jer nisi slobodna da budeš svoj bez svog bića, bez svoje sreće. Ne, nisi slobodan jer mene kaj sebe odavno ti nemaš više. Slobodna su moja osjećanja kao bijele lastavice iz duše ka nebu lete. Sloboda je moja kao orhideja, samo da te više nikad ne sretnem. Hvala Kristina, izvoli Igore. Ja nisam pisao pesmu, ovo je više neka iskrena misla u kojoj verujem da većina nas ovde deli, kaže: evo je sreda veče, beše ne baš veseo dan. Još jednom su me deca naučila da je zvuk gitare i sjaj dečijih osmeha jači i bolji od svih ratnih truba, pa i onih pobedničkih. Hvala vam, deco, što nas tako tvrdoglavo podsjećate koliko su divni mir i sloboda. Hvala. Ako može samo još Nemanja da pročite, iako nije prošao dalje napisane pesme. Nemanja, izvoli. Ovo je, kao što znate, van konkurencije, samim tim bez tereta mislim. Sloboda je trčati bez okretanja, sloboda je život bez sećanja, sloboda je zaborav u čaši, sloboda je da te niko ne plaši, sloboda je inat i pravedan bes, sloboda je sa smrću ples, sloboda je greh, sloboda je da jedeš, a da ne platiš ceh, sloboda je da se ubiješ ako treba i da ubiješ ako ovaj drugi ima leba, sloboda je uživanje u nesreći, sloboda je muku presreći, sloboda je nema početak, nema kraj, sloboda je volja dok zabije. Hvala vam, sad smo trebali da sprovedemo glasanje za Igora i Kristinu. Koliko vas je za Igora? Za Kristinu? Neki glasaju duplo. Pa ipak malo više za Kristinu, ja bih rekla. To je to, ostaje nam da proglasimo pobednika, to je Kristina Janković, pobednik u Čiškoj nadmetanju. Hvala vam što ste večeras bili sa nama, hvala vam što ste izdvojili još jedno vremena za kulturu. Mislim da smo pokazali da smo uspeli da uhvatimo taj stvaralački trenutak i pokazali da su ovi ljudi zaista talentovani. Ja pozivam sve učesnike da nam se lagano pridruže, a mi ćemo im dodeliti zahvalnicu. Thank you.
učenike da ostane još malo, da naši učesnici malo priđu napred kako bismo im podelili zahvalnice. I ujedno se zahvaljujem tehničarima Kulturnog centra Kruševac na podršci, tehničkoj podršci koja nam je mnogo značila večeras. Hvala. Jedan veliki aplauz za drugare. Hvala vam puno na glasovima, da su moji srednjoškolci došli, bilo bi ubedljivo veća pobeda. Ali nisu, izdali su vam sravi bilo. Sutra ću im. Hvala, hvala. Možemo jedno grupno slikanje, hvala vam na dolasku i nadamo se daljim druženjima. Hvala.